odnose ka glamuru, kreće i od običnog čoveka beži što je moguće dalje. I naravno da slobodna tema kontra tom pravilu poruku šalje u svet. Da li ste znali da u Novom Miloševu živi čovek koji je sakupio toliko toga vrednog da zaslužuje počasno mesto u turističkom avionu i doživotno besplatnu kartu za bilo koji let? Ali on se time ne hvali, niti se žali što tek sada pričamo o tome. Nikad nije kasno, da bome. Miloševo jeste. Novo, jel tako? Niko tu baš od istinski ne bi plako da ne svrati, a prethodno ne plati kartu za put oko sveta, gde i jeste caka. Uvek lepše kolače pravi ona iz komšiluka baka od preko puta i nismo se pitali kako to da ova naša sve zna, a ipak nije ljuta. Istina kruta, srećom lako i omekša. Dovoljno je jedna pređena maršruta do čarobnog mesta i to je to. Mami da pričam o tome kako i zbog čega i od kada, a u stvari najvažniji odgovor onaj na pitanje ko? Sredovečni gospodin što ne živi po računici od do, nego sakuplja vreme u daleko širem krugu, ne traži neku zemlju blisku ili dalju drugu što nudi svakojaka čuda. To nije sreća luda, niti slučajnost, ko ni po familijarnoj, a lingvističkoj liniji rođaci njeni. Mada, jesu? Jesu geni. Moj otac je davnih godina sa svojim ocem, mojim dedom, počeo zanatstvo i imali su traktor prvi u selu, imali su radionicu i tako je polako se razvijala ta radionica. Pa je on tamo negde 70 i neke godine, kada je već imao savremeniju radionicu, a ja sam bio u nekoj srednjoj školi, se setio da bi dobro bilo da ima neki traktor iz onog doba i da ga tako stavi u dvorište i gleda i podsjeća se na ono vreme. I ja sam se polako uključivao u priču i video da je to, ako ja ne nastavim, nema nekog smisla i ostaće tako. Pa svaki čovjek ima po neki okular, svaki čovjek ima po neku sudbinu i po nešto za šta je, ali da li će on to da ispolji ili ne, to je drugo pitanje. Pa evo ja, ne nadajući se i nisam u onim godinama ne mislio da će to izgledati ovako, eto, krenuo tim putem. Potrefilo se da je višnjoj sili stalo, da ne kažem tako i ispalo, mada od početka se znalo, ali viš ti njega, on malo po malo. Čovek je uvek na klackalici gde i prirodno ga bezakonje ljulja. Pre samo nekoliko, a za istoriju nikoliko godina, u ovoj zemlji se šverao benzina, a pomoću trikova se nabavljalo džakče brašna i kartonka ulja. I tu naravno budu i one što ga nečija briga za starine žulja, ko veli šta sad to ovaj pametan od nekada skuplja, a realnost sveku i budućnost skuplja iz dana u dan. Za intelektualni krošej nokaut pomenutog sumnjičavca trenutak još je ran, ček prvo da razlog ne bude stran. Ovde nije reč o novopečenom multikvadrimilioneru što je prokljuo kako da na kub digne stan, pa zahvaljujući mućkam ili ti ispraznom radu zaradi sve samo zgradu do zgrade, ko škart do škvarta i tako do na klimavim temeljima čitavog kvarta. Ovde tema neko koga od aprila do onog tamo marta sanja geografska karta i na njoj naizgled nevažne adrese. Tačnije tavan iz kojih što šta se vredno može da snese i reparira, pa u vidikovac ovog Novomiloševačkog muzeja stavi. Da se pogleda i sazna ono što sa 10 se prstiju može da pravi, tim pre što to više nije praksa. To je sad industrija, pa na porezu prirezi, na prirezu taksa. Kad gledaš svrhu, fotografi će to razumeti, uvek je paralaksa. Odstupanje slike između prednje i zadnje paprike u prostoru gde oko bi precizno da povrće gleda. Šta je danas sreda? Ta neinformisanost i beda nas je i dovela u situaciju da svaki odgovor na pitanje ko smo i čemu uvek jednako boli. Bar dok ne upoznam onog što uprkos svemu tome uporno voli. Ja sam srećan što sve ove stvari koje se nalaze ovde u ovoj prostoriji su sakupljene sa ovih prostora iz naše zemlje. I što su sve ove stvari ovde nekoj porodici donele neku dobit, neko preživljavanje, neko obavljanje osnovnih ili nekih drugih stvari za život. Od ovih stvari koji su ovde, uglavnom sam skoro sve znao, a ono što baš i nisam znao, vrlo mali je to procenat, sam se potrudio da saznam i tako da što god da me pitate ovde, ja ću vam odgovoriti kako je to nekad radilo. Znači, vreme moje je najbitnije i najvažnije za moju porodicu, pa za posao, a za ono preostalo, slobodno vreme bi moglo ovde da se potroši. Imate vi izgleda dosta tog slobodnog vremena.
Pa ne bi se reklo. Ovo je samo jedna dobra organizacija. Ja moram jako dobro da rasporedim dan da bi mogao sve da stignem što sam imao od obaveza. U životu se lako iskomplikuje vreme. Umesto odabrane teme bude priča neka sasvim druga. Treća, to je čista disciplina. Kakva slučajnost ili sreća? A u stvari, ko danas može da se sa slobodnim vremenom hvali? Svi su se dali u jurnjavu za kadrovsko mesto i narodski rečeno lovu. Malo je onih koji razmišljaju hoće li ostati išta vredno da služi tom krovu što iznad se ljulja koliko i drži. Ovo je hladno doba ljudske gluposti koju običan neiskvareni i usamljeni čovjek mora da izdrži ili da prži po notama zamišljenog hita, pa da recimo skita, i za odbačene predmete pita vajnoga prijatelja što bi neretko da ispod žita i korist ćari. Ali ne mari Čedomir za vandrokaša od take fele, sve dođe na svoje, što vele ovi koji su pročitali scenario i sve znaju, ali punu informaciju ne daju. Moglo bi se i reći da ova priča počiva na činjenici da jedni haju, a drugi dve pare ne daju, već bi da uzmu, pa se posle kaju što najpohlepniji behu u svome kraju. A kolekcionari, isti verni svome peraju, plivaju dalje i dalje gde ih izazov sasvim nenadanog saznanja šalje kod neke stare tkalje ili vlasnika zarađelog uvernala, točka. Tragači znaju da jaje zlatno ne nosi posebna neka kvočka, već ona koju ne zarezuju ić. Strpljenje su tu uzde, a upornost je bič. Često to puta bude da ljudi misle, sad kad sam ja specijalno došao zbog toga, to su neke basnosnovne vrednosti, to mnogo košta, pa onda se i okrenem i odem. A neko opet ima razumevanje i kaže, ajde, evo, sačuvat ćemo. Skoro da ništa od ovoga nisam dobio na poklon, skoro je sve kupljeno. Obišao sam i muzeje, neke ovako sličnog tipa. Naučio sam od nekih ljudi, nešto sam i sam smislio kako da uradim, ali sam došao do nekog mog zaključka da bi trebalo to ostaviti netaknuto onako kako je pronađeno. Eventualno, ako to mora da se samo nečim podupre, što mi kažemo da ne bi palo, mi to uradimo i ništa više, jer onako osjećamo kako je posljednja ruka tog vlasnika na toj mašini nešto radila. Ovde, u ovoj prostoriji, kada sam, meni je sasvim drugačiji onda svet, nekako je sve tiše, sve blaže, sve drugačije. Nema onih trzavica koje kad izađemo iz ove prostorije napolje nas čekaju. Moraš da pobegneš od svega, od stega, onoga doba što želi da proba i mleko i med. Ti svoj si majstor i to nije slučajno. Takav je red. Od uvek je isto pravilo bilo. Ako ti vreme sadašnje iz nekih razloga nije milo, ti bar uživaj radeći ono što voliš. Ne dozvoli da oboliš od nebuloza što se gomilaju jedna na drugu i ne utapaj tugu u vrednostima koje traju od danas do sutra. I to je sasvim opravdano pre nego li uđemo unutra, ali ne u ovu halu gde Gosan Žeravica čuva zbirku sve samo ne i malu, nego u suštinu problema, pa se počešemo po laktu i shvatimo kako nema onih što bi nam pomogli da to isto uradimo pa umirimo nervozu duž, recimo, leđa. U direktnom govoru ta misao bi krenula od stavke kako odnos ove države prema ljudima koji iole žele da joj poklone svoje vreme i trud naprosto rečeno vređa. Niti se pojavi uštogljen i s kravatom, niti njegova preko veze u ministarstvo primljena sekretarica nosmeđa sa nogama do vrata. Ovo je solite što raste ka dole i pitanje sprata je pitanje inata. Kako da u tom podzemlju neko ipak vešto, a pravedno barata, da od čvrste pozitive ne ostane parčenci i to neplodne njive i okolo grumen dva blata. Već je kliše slobodne teme kad kaže se da ptica ne vredi bez jata, ali ljudi, ovde niko ne pominje reč odlikovanje, bonus, plata. Zašto niko u vrhu se kulture ne pita i ne shvata da ovo nije kolekcija zarad jednog čoveka, već ona što čeka i generacije potonje, nove? Briga Srbije se to bez cenzure zove. Evo im šuma, pa ne klove. Kada se otac setio da bi dobro bilo da nađe taj jedan traktor, pa da ga tako gleda kako, kao iz detinjstva, on to nije mogao lako da nađe. Pa to nema ovde na ulici. I onda se raspitivao i našao nekog čoveka iz okoline Kragujevca. Došao do njega, naručio mu i ovaj mu je tamo negde iz tih krajeva našao takav traktor. Dogovorili se da se nađu. Kad je on otišao kod tog Ljube, tada je u dvorištu bilo već nekih 5-6 traktora slični tom. Moj otac kada je to video, odskočio od zemlje i rekao, pa Ljubo, ovo meni sve treba. Tada mu je došla još veća ta ideja da on nema samo jedan, nego da ima razne tipove, od svakog po jedan tip. Pa mi smo videli sudbinu društvenih i državnih stvari kako je prošla.
A i privatni nisu bolje prošli. Pa ne znam koji je pravi model ovo sačuvati, ali bi voleo da nađem neki pravi recept, neki pravi papir gde bi to pisalo da to trajno ostane ovako. Može. Beše deda, otac i sad sin što izgradiše carstvo. Prvo je to bio hobi, a onda je postalo kolekcionarstvo za istoriju ovih pojedinaca veoma bitno. I kao primjeri državi šta bi trebalo da radi pod hitno. Deda da unuk se pred stihijom obesmišljenih vrednosti preda i bućkurišu onu ka potrova doda, lepo sve proda i potroši u kafanijama. Stani! Doći će i bolji dani, to nisu samo zarđali točkovi, zaribali volani, nego deo života što je uspevao da hrani, mnoga gladna usta. Šta imaš od toga da čitavo jedno bogatstvo sačuvane istorije ostane ledina pusta, te kućina u džakuziju gusta dok je ne razredi, jel te potonje vreme? I spreman si da kolažni pisac obijaš teme kičastim alatom lopovski teoreme gde važne su šeme i dileme kapitalizma, što ne razlikuje se baš ovde nešto naročito od komunizma. Isto su bogati što u zlaku su vlasti, jednako je na obetskim top listama, jer i dalje se masti one što u brk vam ništa neće kasti, nego će krasti i krasti, nikada na niske grane spasti, mada više niko i ne zna za njega. Pardon, nju. I tu je kraj, pošto taj nikada nije napošteno, ono vreteno, života je zaustavljeno gde svota je sasvim dovoljna za lečenje pod stare dane. Sutra će biti koji lane, jer jedan čuva, njih 500.000 ga savjetuje da se mane ćorava posla i skine se sa te paukove mreže. Jednakost težina, znate, nije isključiva osnova životne ravnoteže, nego i potreba da se neko veže za vrlinu, pošto masa o istoj prestanu da brinu. I rukice gore vinu. Ajmo! Čekajte, istorija jeste živa, ali ako ko novinar to želite i da pokažete, šta onda biva? Da ne ispadne sad ko neka predstava kriva, ali mi bismo ipak da, ajne siva, ali statična priča promeni tok. I pošto nam je u opisu radnog mesta zagarantovano veliko ništa, a naročito trajanje rok, daj da mi to ubrzamo malo. Nije samo ljubiteljima kulturno-istorijske građe u Miloše u novom sjalo sunce, ono je svoje energije dalo da i drugi se late hobija, aha. Namerno smo birali takve da prikažemo selo ko mesto u kojem život se živi, a nije robija ko što misle mnogaja gradskaja deca. U ovoj pekari, da preciziramo, perece je retriver, tačnije retriveri, ili ti veoma miroljubivi psi. Premda kruži traže da dotični u bilo kom izdanju jednostavno nisu zli, zbog onih koji imaju loše iskustva, da ne budemo isključivi skroz. Ovaj se voz pokrenuo sasvim iznenada, za malo, koji u milion i tako dalje slučajeva lokomotivu je nagazio mašinovođa jer mu je stalo da putnici dobiju ono što im se ne bi dalo da su zatečeni u nekom tamo stambenom bloku, gde penje se i silazi da bude se u toku. Ovde ćete zaboraviti na modu visoku i pudlice koje hrane kavijarom pa su komšije ko u šoku, a svom kokeru serviraju viski s ledom ili kad se prehladi cevčicu u limunovom soku. A sad ozbiljno. Ispostavilo se da ćerka previše voli te retrivere, a mi onako kako smo već navikli uvek da imamo nekog psa lovačkog u kući i ovo spada u lovačku pasminu, međutim prešlo je malo to više u više ljubavi, malo više truda, malo više druženja. I tako je krenulo i onda se tu pojavi jedan pas kvalitetan izuzetno, pa se još više malo uloži truda i tako. Kažem, uvek je bio pas u kući, mada u ovoj sredini imati pse ovakve gde je to stočarsko selo, paorsko, malo je to bilo čudno iz početka ljudima, ali zavoli se, krene posao, to je kao neki kotač koji se krene okretati i onda nema kraja. Svaki dan kontakti sa psima po dvorištima, naviknu psi na tebe, ne ujedaju me više kao s početka, sada već osete miris da sam prijatelj pasa i može se uskladiti sve kad se hoće i kada ima podrške i tako. Znači, poštaru je u stvari lako? Svim poštarima je lako sa psima, osim po nekim koji baš ne vole pse pa ih ujedaju, ima i toga kod nas. Poštaru ne treba kišober da brani se od pasa. Uobičajena trasa se pređe ili nešto ređe ako druga adresa piše. Ko na ljubimca miriše, laveži briše.
Dakle, došli smo kod poštara da ga snimamo kako gaji pse, kao da je neki štos. I verovatno vam ništa značiti neće ako vam kažemo da u njegovom dvorištu se leti čovjek šeta bos. I da nije problem kada mu deca istrče na ulicu jer se tamo čulo da je odletela lopta i tako dalje. Navedeno rečeno je da pošalje neukroćenu sliku duži popreko etra. U Novom se Miloševu vreme ne meri štopericom životni prostor pomoću metra, jer ima se kada, a i ako nešto krucijalno fali, ti skokneš do Kikinde, Novog Sada i priči bi tu ladne vode ušili kraj. Ali, kako bi se Draganovi retriveri da pričati znaju sad oglasili sa aj ne la, još malo nam te reklame daj. Ja njima na posljedku i zavidim ko biće što samo mašta slobodno šiće, dok mu ruke guraju nove igle i nove mustre i nova klupka. A ova stvorenja umiljata i ljupka znaju što žive. I kad nešto kažu, brate, ne lažu ko neki što se hvale, tačnije laju da su najveći bosovi u kraju. Za razliku od tih, tragovi ove priče traju jer tako M se potrefilo, M htelo. A tu bitna je ona druga stavka, naravno. Selo. Dobro je Miloševo, dobro je zato što je odvojeno od grada, što ima neki mir, svi se mogu lepo išetati, mogu se izvoditi u polje koje je jako blizu, ne smeta ta buka od lajanja komšijama gde to u gradskim prilikama mnogo teže izvodljivo i čak neki zakon dolazi da će to biti skoro pa neizvodljivo. Meni puno pomaže moj otac koji živi ovde u istom dvorištu, susednoj kući. Njegovo je da brine da je hrani pse, ja nabavljam hranu. Što se tiče nekih dresura, to za retrivere, to nema neka velika potreba. Oni su psi koji izuzetno lako komuniciraju sa ljudima, lako se prilagode porodici i to su u stvari i porodični psi. Nigde nije sreća nego u glavi, mogu biti bilo gde. Ali takvoj ponudi sigurno ne bi izašao u susret zato što to nije prava ponuda. Ne postoji zamena ne samo za pse, nego uopšte za selo i za... Bar što se tiče nas. Ništa od velikog grada. Ništa, ništa za nas veliko. Možda deca nekad, ali mi... Ne. Ma zašto bi iko u idilu menjao za grad? Ono, zaista postoji milion razloga ukoliko je čovjek baš mlad, ali sad, kad imaš posao, porodicu i mir, to bila bi scena u kojoj mačka mišu poklanja sir i još ga savjetuje kako da ga trebi. Pre bi se naš domaćin odlučio da ostane ovako kako jeste, premda mu se obaveze ne računaju u česte koliko u stalne, on ne haje puno za to. Ne može retrivere i uopšte pse gajiti bilo ko, na primjer direktor filijale, na koga su 3 dnevne obaveze spale i on dobro zna, vraća se kući pre 2, onda ruče i drema do vesti, odgleda film i udobno se smesti u fotelju da zakunta ko beba. Tako se na selu ne dolazi do hleba, a kamoli zadovoljstvo u slobodno vreme tipa izležavanje, uživanje i gore pomenuti san. Čim petlovi oglase dan, tu još kako ima budnih što kreću da se šeću sa spiskom u glavi. Neko će se posvetiti prasetu, neko kravija, naši domaćin odabra onog čije prijateljstvo još zovu i vernošću slepom. A sve u krug. Repom. Pregledam da li je sve okej kod njih, da li je sve u redu, da li postoji nešto što bi trebalo uraditi po pitanju zdravlja pasa, da li je tu sve što ima. Kad imate ovakva stvorenja oko vas koja ovako gledaju u vas kao u nekoga boga ili nešto kao pravog prijatelja, to je nešto. Možete pričati njima, možete pisati pesme, pevati im. Oni gledaju u vas kao da vas razumeju i to je ono što ispunjava. Svako novo leglo da nekog novog psa, neko novo kuće, pa dođete u priču da imate 2-3 kuće, tada treba nabaviti neku novu krv, novog psa. Sve to vuče jedno za drugim i nemoguće je stati na tome. Ili prekidate skroz, ostavite jednog psa da imate u kući, ili nastavljate neku priču koja iziskuje zalaganje, nov trud, dodatna neka sredstva da bi se ostalo u svemu tome. Ali to vuče čoveka i ne mogu ja da kažem šta je tu granica? Nema granice, verovatno. Što čoveka obuzme, to ga i leči. Onda duše višak obaveza ne može da spreči, ali što bi? Profesija mu je prerasla hobi. Nikada ne bi bilo kuće da baš svi su kadri da ga nauče kućnom redu. Znam ovog jednog što je deci izlazi u susret pa navuko sebi bedu na vrat. Nije to što mora se vladati sprat ili mu neka druga prepreka na domak vrata zgrade smeta, nego svako večer on svog džekija mora da šeta, pošto polovina lepša je stjuardesa što menja mu raspoloženje koji plan leta, a klinci su odveć mali da bi naravno znali kako i tata zarad živaca mora negde maglu da hvata. Ne može gradski čovjek u tih nekoliko desetina kvadrata da levitira između razumno vremenske upotrebe alata koje mu familiju lebom hrani
i da ovamo preteknu i dani koje će imati za samo sebe i nju, da bi upravo tu stigli do stavke okolo koje se dešava igranka cela. Zamislite sada da je naš vajni domaći neki gazda sa sela, pa onda ona kokica bela snela jaje, u svinjcu se svinje ne daje, ali koje za zdravlje po naški pita. Malo se poslom skita po šoru, ali to ne izaziva napade, beznađe ili ti noćnu moru što urbano ga napreča cvata. Ne treba mu ciganka pred kapijom da gata i gleda u dlan, pa ko fol pogodi kombinaciju za miran san i ko besplatnu uslugu računa i plan B. Ne, ne mora seoski Lola da brine se o redu vožnje, njegova trola je ona što ima kade. I jednoga dana ja vidim selo što poziva mlade da uživaju i kule ne snivaju, a zadovoljno rade za sebe i za svoj će, da duša postane otvoreni se. Razum je molio, molio, ali srce ko srce nije se dalo da sluša. U selu ovom otudi jedna, ali ne i usamljena umetnička duša. A ko posle ove reportaže pokuša da ideju o kulturi gde urbani su momenti šturi ipak pobije, pred isključenjima da dobije. Ovo je sušta suprotnost od stvaralačke robije. Pre bi se reklo da je Novo Miloševo ko stvoreno za zdravije obaveze, usput i hobije, gde ne moš poživčaniti ni pomoću trika. Eto razloga da rođena se umetnica dohvati alata i u koloru počne da slika. Obrise sreće, ptice i zamišljeno drveće, pa onda nevidljive kiše i ljubav što se između prozirnih kapljica njiše, motive bučne, ali češće one tiše. Jednom rečju sve, i da, i ne, i ko zna. Gde čovek se rastane od nadobudnog ja i uvuče se pod kožu inspiracije, gde vole se nacija, priče postaju drugačije i samo odabranima jasne. Nekada naravučenija kasne, a nekada prasna u smeh i zaključak što kaska i one što raširenih očiju žuri. Što pre stigne, to pre i zažmuri. Cijela priča oko mog bavljenja umetnošću datira još iz perioda kada je moj otac odlučio da napravi jednu veliku promjenu odnosno na ono što je njemu njegova porodica i neko porodično nasljeđe nudilo. Kada je odlučio da počne se bavi umetnošću, da upiše književnost. Pa mislim da je potrebno pre svega vere u sebe, u ono što čovek radi i jedna iskrenost prema svemu tome što radi. Da to zaista radi iz nekih ubeđenja ličnih umetničkih, da je to vredno, da su to prave vrednosti, da je to neki njegov lični put, neka... ne bih rekla sudbina, ali neki kod. Naravno da je mala sredina ograničavajuća za umetnika ili za bilo koga ko želi da izađe svojim radom iz tih nekih okvira. Ali u današnje vreme imamo sreću da nam nove tehnologije omogućuju nešto što ranije nije bilo moguće, a pod uslovom da se ostane na selu. Umetnik se u avanturu upušta smelo i adresa mu je nevažna jer sve je sad globalno selo u mreži. Što je još jedan razlog da se iz grada beži. Niko još nije, a verovatno ni neće otkriti gde počinje i gde se završava umetnosti krug. Ovo seoska, međutim geometrija zbilje nas uči da priroda je još uvek čovekov prijatelj, a da su staložena i dobronamerna reč njegov drug, što putuje ka gradu pa se namršteno vraća, to plaća svoje neminovnosti, srećom neveliki dug. Zime su ovde zime, a leta ko razglednice za čijim motivima nostalgično razmišlja jug, zamišljeno ko pogled preko ravnice, pa onda uhvati tih par linija, one postanu vodilje još jedne skice koje izraste u sliku. Svako bi otud iskoristio priliku da iznova stvara, da podeli sa komšijama i virtualnim i pravim to malo dara od gore. Zapravo, život je manje arena u kojoj se umetnici nadmeću sa drugima okolo sebe, više podijum gde bore se sa sobom, sa lepotama duše i zlobom što oko pijavice saharskog vetra suše na njivama brazde na crnici bore gde bilo je more i kažu da još uvijek je tu, samo drugačije se predstavlja likom i zvukom što tihuje, ne bridi. To neko jednostavno čuje i... vidi. Za mene je lak i lep posao da interpretiram stvarnost, ali jednu drugačiju stvarnost. Znači ne onu materijalnu stvarnost, onu vidljivu koja je oko nas, već onu neku unutrašnju duhovnu stvarnost koja postoji u meni, u svima nama, u vama. Ta neka tema golubica ili anime i sve te neke asocijacije na duh ili na dušu su nešto ono što me preokupira. Da li je priča završena onog trenutka kada staviš potpis ili kada uramiš sliku ili je ne ramiš, ne znam, ili kada je prodaš, gde je ta tačka?
Ta tačka je u onom trenutku kada se desi komunikacija između dela, između nekog koga možemo nazvati publikom, posmatračem i sl. Znači, to je onaj najbitniji moment. Ako se ta komunikacija i ta iskra ne desi, onda je sve uzaludno. E, da bome, pravo pitanje, kome? A u nastavku se koplje lome da ne zaglibimo u nekulture ovdašnje mulje. Ima nešto išao sam protiv svih, pa na sudbini mu izrastao žulj što nikada zarastao nije. A opet biti bojem koji pije, pa sve i da se može pohvaliti da je baš on taj čije slike kupuju daleko, to je opet kliše i ovde i preko. Seoski bi se kreativac ponačekao da inicijativu prepusti kolegi što hvali se da je kožitelj metropole uvek na vrhu, uvek prvi. Isti su zemlji crvi, iste su ptice, baš kao i žice da prepozna se lice i naličje života. Jedino što su u gradu institucije, tu se mota onaj kojeg ne zanimaju dometi koliko svota. U ataru mu vikendica i odlomljeni komadi pradedinog plota bačeni tako u stranu. Urbani su određivači pravila odavno podigli branu, čak između sebe. Briga njega što kultura je na samrt i on još uvek živi s onom iluzijom da neće valjda da nazebe, pa ima šali, kapu i šta joj fali, šta se žali ko da joj na kraj sela žuta kuća smeta. Nemojmo se drugovi zavaravati da je 41. kad je 45. Tada nije bio pogodan trenutak za neku vrstu takve delatnosti u onom vremenu. U ovom vremenu se pokazuje da to može da funkcioniše. Pre svega može da funkcioniše zato što je porodična priča i zato što je u to uloženo puno zajedničke energije i truda, a možda pomalo i tog misionarskog. Razlika između nas i svih tih kulturnih institucija, državnih, gradskih i u manjim sredinama, nebitno, je u tome što smo mi iskreno i od srca posvećeni tome, što smo vredni, što dočekujemo ljude s toplom emocijom, sa srcem, što to istinski radimo. Pa, mislim da se isplati. Verujem da se isplati, verujem da koliko god to zvučalo tako ocrcano, da se dobro dobrim vraća i da neka kosmička pravda postoji i da se uvek nekako stvari iznivelišu i da je život dug i da stvari uvek dođu na svoje mesto. Umetnik to živi, a ne da se trudi. Njegova su devize vera, ljudi, pa tek onda ono treće što pokreće njega i njih preno postanu stih. Spravi leđa i podigni glavu, vazdaju pravo nešto istinu nakrivo shvata, pa s njom barata jer on crno maže večnosti platno. A ti znaš koju god boju da posmatraču daš, ono ispod što probija je pravilo zlatno, da nepravda nije večna i da rečenica ne mora da je tečna za veliko knjiško delo. Polovično ili celo, to nije izbor za čoveka što razmišlja smelo i ne gleda belo u daljinu, niti je fazon za one što bi da ga skinu, pa se naokolo hvale i tuđi imperijem kite. Da budu članovi, jel te, evropske svite i poluprogramirano ponavljaju thank you very much, und ja bitte. Ovaj svet se bar kod nas podelio na gladne i bahate, a site, što jedni druge štite i mite, a sve na račun naše štete. I te palete su na izmaku snage, boje ne postoje da samo jednome što ih gleda budu drage, nego da ljudima pričaju priči, da se poruka svih tiče, da pomiče granice i množava stanice koje nam vidici taknu. A ne, imati kola, dobru manekenku i kožnu onako da miriše jaknu, onda zlatne rukohvate i čuj, paluj garnituru. Sačuvati kulturu to nije ni nemoguće ni teško, ali je izgubiti u lenjosti viru od onoše koji se godinama smeško i češko i na tuđoj muci gradio ime, a posle pričao kako je na našem dvoru njegov predak bockat imao čime dok neki drugi su rukama jeli. Mućak su nam ovi na vlasti sneli i sad kažu da ima nade za gozbu i za slavlje i za piri. Neka se sve sruši, ali daj bar da ostane onaj mir u duši umetnika da slika po svome, a ne da kaže čika što mu prazno je na zidu, pa ima ovog u vidu da mu popuni tu rupu. Ako nastavimo ovako, mi nećemo pod onu šljivu, mi ćemo pod lupu. Čoveku je dosta one udarne vesti koja ga žesti, baca u rebus, da ne zna hoće li sutra išta jesti ako dažbine plati. I ovo mu nije preporuka za beženje od stvarnosti, nego savet da i za 7 dana slobodnu temu svrati i shvati da niti je sve tako crno, niti je sve tako crnje, nego ima malo ruža, malo trnje, koliko god to bilo razjašnjenje krnje.